Kolar je zapravo jedna vrlo mistična i tajanstvena žena. Nešto što je od mene potpuno privatno daleko. Hoću da se setim svega. Ja stvarno mislim da za tebe nije dobro da otključavaš ta sećanja. Velika uloga, zahtevna, puna obrta isto. Tako da sam prezadovoljna kako je to sve i prihvatila i radila i kako ima nekako, kako da kažem, jedan ležeran odnos. I tako mi je Ana bila najpre izazov kroz pripreme. Najteže mi je onako tehnički gledano bilo da smirim svoju mimiku i gestikulaciju koju, kao što možete primetiti, je konstantno zastupljena. Ponekad imam užasnu krivicu zbog svega. Ti moraš da se suočiš sa tim. Šta je to što te proganja?